Ti žao zbog Janjuša? Što si povredio druga ili šta? Puši kurac. To ću ti kažem. Muši ti meni. Šta ti znači to? Pa šta te... Ne znam zašto si pao u depricu. Jeste mi na miru. Pričat ću vam posle. Ne znam što ti došlo. Šta hoćeš? Da te pitam šta ti je. Da me sprdaš. Šta hoćeš? Da me sprdaš. Šta mi je? Neću da mi nabav... Alo? Ne sviđa mi se. Ana, razumeš? Volim tebe. Dobro. Ne dobro. Volim tebe, debilu. Je li ti jasno? Pa dobro, ja te sam. Učin moj problem. Pa šta mi prebacuješ onda? Smijem se sama sebi. Šta? Pa dobro, smešno mi je. Dobro, super. Realno je jako smešno. Realno je jako smešno. Ne, ti se ne bi smela samom sebi. Sediš ono... Nisam se smela samom sebi. Sediš... Dobro, ne želim da pričam. Aj, ostavi me na miru, jel može? Ne, ako neću. Aha, važno. Sad ću da te jebem u zdrav mozak. Ma možeš preda pušiš kurac. E, ti meni isto. Važno, što će, idi s Janjušem priče. Kako hoćeš da kanališ, to ovadeš, smiješ mu se sad kao nije ništa loša reka. Ništa nije rekao, dečko. Koga ja tovarim? Ajde. Pa koga tovarim, izvini? Dobro, ćeš, pustiš i skuliram. Ne. Neću. Od čega da ti iskuliraš, dečko? Znači, da me ostaviš na mjera, nije mi dobro. Ne. Boli me uvo što ti nije dobro. Važi. Ne zanima me. Čekaj, iskuliram. Tebi nije dobro, od čega da kuliraš? Od buđovog dana kad sam ušao ovdje, toga mi nije dobro. Evo toga. Što mi nije dobro? Proklinjem dan kad sam ušao ovdje. Eto, zato mi nije dobro. Proklinjem svaki moment kad sam pomislio da uđem ovdje. Hladno ti je, idi u kuću. Razumem, brate. Šta ne razumeš? Ne razumem dok li ćeš da mi prebacuješ da mi se sviđa ja ona. Ja ti prebacujem, da li sam reč rekla? Da, i za stolom i van stola kad smutiš. Da li sam ja ustala i rekla šta ja mislim? Šta se smeješ onda, ne razumem? Samoj sebi. Pravo da se nasmijem samoj sebi, na sobstveni račun. Najviše od svega mrazim kad si cinična i ironična. To najviše mrazim od ali, svega. Ja to se ne mogu ne da podnesem tobom. Kod tebe. To ne mogu podnesem. Ja se ne zjebam ne želim ni sa samom sa sobom da ali se... Ali ja sama se sa sobom zajebam. Ali ja mrazim kad se zajebaš sama sa sobom, razumeš? Pa čekaj, ne razumem. To, hoćeš da me ostaviš, molim te da me pustiš i to je to, okej. Okay. Aj, molim okay, te. Ali okej, ne razumem sa mnom. Dobro, ajde, molim. Dobro, molim te, Teodora, molim te, idi. Neću da odem, pa da mi na pamet. Dobro. Znaš, tebi je loša kao. Ne želim da razgovaram uopšte. Možemo pričati o nekim drugim temom, ne želim da razgovaram. Dobro, ajde. Iznervirala sam se sada, zato što sam tava da idem da se tuširam. Ne interesa. Pa dobro, si rekao da možemo da pričamo o drugim temama. Mrzim, nemoj, iznervirat ću se, šutirat ću ovdje, udarat ću. Mrzim kad si cinična, ironična i kad radiš to na svoj račun. Alo, smešno je. Gledaj, dečko. Šta je smešno? Mnogo je smešno. Jako je dobro, serim. Idi od mene ako ti je smešno. Aj, molim ti, idi od mene ako ti je smešno. Idi od mene ako ti je smešno. Je ti smešno? Je ti smešno? Idi, molim te, idi ako ti je smešno, brate. Idi ako ti je smešno, ako ne veraš. Ako ne veraš, ako ti je smešno, idi. Aj, molim te, idi, molim te ako ne veraš. Šta ne verujem? Sam ja ustala i rekla da si zaljubim u nju. To što ja mislim, ja ostane za sebe. Ne ostavljaš za sebe. Vrlo dobro da ti znaš kada iskomentariš. Kako? Pa dobro, to si u pravu. Ali... Molim te, Teodora, aj molim te, iskuliraj me. Okej, okay, pusti me. Ja sam tebe onaj dan pustio da odeš sama do paba, pa si sedala tamo. Ja sam te pustio. Mm-hmm. Pusti sad ti mene, molim ti, to je to. Lepo te molim, neću ti reći da me iskuliraš, da se teraš u pičku vanci, zamolit ću te lepo, da odeš u kuću, ja ću doći posle. A nije to u tvom stilu, kad ti iskuliram, govoriš to je to. Aj pad, ne, jesu, u mom stilu, tako će biti sad u mom stilu. To je tvoj stil. Ja te molim, Teodora, da odeš u kuću, hladno, ja želim ovdje da, ne znam, samo da se iskuliram da, i to je to, okej? Okay? Dobro, ja sam došla ovako da pitam šta ti je, zbog čega kuliraš. Zato što me pun mi kuraciš. A od koga, od čega? Od svega, zato što se i kajem i molim i za oproštaj i plačem i kukam i sve to radim, a onda mi i dalje neko nešto prebacuje ili neko nešto misli. Pa ide posle toga Nena. Eto, mukam. Pa ići ću. Čega da razmislim? Sve spremno, samo da odem po to. Gledaj, ja mislim, izvini, molim te, ali ja ne znam kako treba da se postavim. Znači, nisam se sprdala sa tobom. Ali, sam ti zamerio nešto? Ne mogu da ti kažem. Hoću da iskuliram, da se sklonim i to je to. Rekao sam mi, brate, da se sprdam kao, znaš, cinična sam. Da, cinična si. Nisam se sprdala sa tobom, ništa ti loše nisam rekla.
Prodala sam se sa samom sobom, brate, imam pravo da iskomentarišem samo sa sobom. Okay. Znači, nisam tebe uvredila, nisam se sprdala sa tobom. Vaš. Nisam ustala i rekla nešto, jer da sam htela da tebe podjebavam, ja bih ustala i rekla što šta. A šta bi ja rekla? Više neću, ajde, a šta bi rekla? Ne, ja više neću uopšte. A vidiš, ti ne znaš šta je. Evo, ti sad ustaješ. Ne znam šta. Ali ja neću više... Ne znam šta, da ja te pitam šta je, ti nećeš da mi kažeš. Imenom, idem jer nećeš da mi kažeš. Da se sa mojim traj imenom priča. Spaja još jedna osoba. Šta? Neka se spaja u svoje ime, ali ja neću da ide Teodora, Anđelo, Ana. Može Alo. Anđelo i Ana. I Anđelo i Teodora, a ne Teodora, Anđelo i Ana. Ti si ja bila povezivana sa Filipom mesec dana. Jel sam ja tebi zamerao povezivanje neko tvoje? Jesam ti povezivao? Ja moram da budem ironična, zato što sam stvarno u fazonu da budem ironična. Aj, neću slušam uopšte. Neću, brate, ne volim kad si tako, pomeri se, posađat ćemo se i to je to. Ajde. Jebi ga. To što pričaš ne pije vodu. Šta ne pije vodu? Lepo ustao dečko i rekao je, ti meni jednu situaciju što smo igrali ping-pong lopticu. Alo, ti pričaš za njega, šta je on rekao? Ti mene zajebavaš. Ti mene zajebavaš. A šta je rekao? Šta je bilo? A šta je bilo između nas? Šta je? Mi imamo nešto. Ja idem ko njemu. Ko? Filip. Ja. Jesu te povezivali? Da sam se mazila. Sam ja tebi zamerio možda nešto? Da sam ga vatala za dupe. Sam ja tebi zamerio da se tebe povezivali? Da sam ga ljubila po vratu. Ispod svojih očiju. Ja sam bila u Brusu. Šta treba dure? Ja treba da se obesim? Ja treba da se obesim da ti dokažem da mi je žao? Jel to? Pa dobro, nemojem da dupoređuješ. Ja treba da se obesim? Jel treba da se ubijem? Šta? Ja sam tebi oprostila sve okej. Da bi ti dokazao. Ali sve okej. Ti spominješ. Ti spominješ ovu priču, ja ništa nisam rekao. Aj, molim te, aj, ostaj mi na miru, hoćeš? Evo, ja ću otići. Samo da ti kažem da ja nisam spomenula ovu priču, da si ti taj koji je spomenuo. Baš. I da ti ovo radiš. Baš. Ja sam ti oprostila. Baš. A ti ako možeš oprosti samom sebi. Jest. Eto. Kad ne, najbolje da se najbolje da se upucam u glavu da bi ti dokazao nešto. Ne, to verujem, je najbolje. Ja tebi verujem. Najbolje da se upucam u glavu. Jebem ti. Kako više da je dokažem, brate? Janjuša, ja ništa nisam rekla, kunem ti se. Dobro, emo se svađate, to su glupo. Sam pravi scene, ništa mu nisam uradila. Kralju, spomenuli su mene sa, pitanje Janjuša, za Anđela. Ja nisam ja samo spomenula rekao Anu, kunem ti se. Ja sam rekao da ste vi dečko zaljubljeni, čoveče. Šta vam je treba se svađate zbog gluposti? Koji vam je đavo, brate? Kod djeca neka jebota. Ja njemu Anu nisam spomenula. Dobro, on pravi scene sam. Mene su evo, pitali. Evo sad ovo. Ne pravim scene, šta? A idi, bre, gde hoćeš. Idi, bas, sad vas svađa. Treba da idem za tobom ili da odem? Znači, ne znaš šta Anđelo, hoćeš. Anđelo, popričajte, Anđelo. Šta hoćeš, da odem ili da dođem? Ne razumem. Ne mogu da pričam kad je cinična, ironična i kad, brate, ja ne znam šta... Dobro, neće biti kraj. Pa, treba da se obesim kad ti kaže da mi je krivo. Šta da radim? Krivo mu je, brate, pomirite se ako mu je krivo. Šta sad se svađate o 824 puta? Meni ovo ne treba. A meni treba, baš. Znači, mogu da te zamolim da se ne... Da, i pored svega onog i moji opet gledaju ovo. Alo, ništa ti nisam uradila, bre. Ništa ti nisam rekla. Ti se dereš ovde kao majmun. Da, derem se. Kao da si ne detalj. Uzmeš i kažeš, ti si debilčina, ološ i skot, ali znam da me voliš. I kraj priča, a ne... Dobro, to je mislim, i u čemu je problem? Šta misliš? To je mislim, ne misliš jer mi prebacuješ svaki put. Alo, nemoj da se Alo, dereš. Ti možeš svaki put nemoj da mi prebaciš, jer tebi nije da jasno. Da reci, ti si skot, ti si ološ, ti si me povredio, sve to. Anđelo, prvo. A ne možeš da, ima, ne možeš da mi kažeš da te ne volim i da ne želim samo tebe. Nemoj da se dereš, da čuš frekvenciju mog glasa i svoju frekvenciju. Važi, evo ovako ću da pričam. Hvala ti. Derem se zato što ne mogu da podnesem. Alo, ne, šta da uradim da bi ti shvatila da mi je krivo? Alo, šta? Šta hoću? Udaram glavom u zid. Alo, prestani da se dereš. Neću bre uopšte pričam. Do kraja će tako da budi, tako će bude do kraja života. Da li sam ti rekla nešto za stolom? Ne, ništa. Da li sam ti je spomenula? Ne. Nemoj onda da sereš i da praviš problem bez problema. Vaš. Krenula sam da se tuširam, ti si taj koji je uzeo jaknu i nadrkano izašao napolje. Da. Ja ti je nisam spomenula, niti sam komentarisala za stolom. A što moraš da komentariš da se smiješ sama sebi? Jel taj potrebno bio komentar? Ali to nije ništa loše, smešno je, Anđelo. Smešno je, sedim za stolom kao I? Popišana. Sa desne strane slušam Janjuša, kojeg spajaju sa njom.
kako ste zaljubeni jedno drugo. Da. Milana, pa moju mamu. Da. Ja sedim i što treba? Da plačem. Pa bolje da mi bude smešan nego da plačem. Baš. Jesu, pravo si. A ne postoji nikakav problem, alo. Pravo si. Ja sam debil. Pravo si. Nisi ti debil. Pravo si. Ja sam debil, ali ja tebe volim. Da. I ja prelazim preko ovoga. Da. Hvala ti. Ja sam sebi dozvolila i dozvolit ću da se sama sebi sme. Ne tebi. Nisam rekla da si ti smešan. Nego sam rekla da sam ja smešna. Alo? E! Mijecovi, čujete? Se završili? Idem da se tuširam. Baš. A ti iskuliraj, zato što ne postoji nikakav problem. Znači, oprostila sam ti. Ako ti to išta znači, sve je okej i to je to. Pretrpet ćemo ovo, nemoj da praviš cenu. Imam pravo da budem cinična, ali da jesi debil i volim te. Idi u kuću i nemoj da praviš cene više. S debilom, a? Zvornik! Ja bih voljela da vrate zeca, malo. Ja nisam vidla prljaviju. Kuviljača banja. Milane, da ga vidim kako izgleda uživo. Ja ti kažem, nije ti to je... Zece, ne znam ga live. Ali tata mu je to. Pozdrav za Zevca, ovog taku. Nemam afinitete, Čiko, prema tebi, ali... A ne volim da to? Sastavno, znaš već. Ja nisam se dogovarala sa njima da čistim sigurno. Pa živim u čistoći kući jer kad... vidi, znaš kako? Kad očistim, ode, nađem čisto, dođem kući čisto, mi je sama živim. A ovde ja neću da čistim za debilima. A za sobom čistim? Čistila sam za sobom kod svog kreveta. A ovo već vamo je njihovo, sve ovde bacaju i oni se... Ma da. Kako su nam svi u kraju? Kako za sebe? Bo ja vidim kako čistim za sebe. O, mi je sestra. Rođena? 70-80. Rođena sestra, jel? Da, da. Dobro, ona radi te... A pazi, ona mogu lepo slika. Inače, moj pokojni tata je bio slobodan umetnik, vrhunski je slikao. I onda ona ima, što sledi, ima talenat. Da, ume da slika i onda tako povremeno uzme mašinicu od prijatelja, od drugara i ovaj... Nas. Baš lepo. Ne radi to sada da se bavi time, ali, znaš, radi ovo dečku svojom. Ja sad kad izađem, ovu ruku radim cijelu. Šta ti imaš od toga? Šta imam ovdje, brate? Imam 17 svojom. Ma, brate, ja volim te to lažno. Imaš dosta. O, to. A ko je tebi radio? Pa, rekao sam ti koji ti baš, ali... O, kako je dobro, drago. Ovo imam ovo. Koji majstor? Osim druga stara. Ovu devojku iza. Nije devojku koji. To je vrhunski, brat. Imam tu krubni to, ali ću da uradim. Sad ovde radim ovo, prekrivam, ubacujem tu sliku, završavam tu ruku.